Prijatelji emisije, pitanje i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana, integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409, sutura.co.rs, Radovanović Milorad, iz Bajine Bašte, broj telefona 064-314-503, znači sutura iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvodi Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno. Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasiljević. Ja sam lepo rekao, Vasiljević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji. Šta Miroljub misli o bifteku? Koliko je on zaista kvaliteta? Znate ono biftek, pa krvavica, pa neka žilica, pa... To je najbolji, jedan od najboljih načina da sebi skrati život, prijatelju. Da skrati život? Da skrati život. A ne energija i tako dalje. Ne. Ako hoćeš da budeš jak, izdržljiv, kao Novak Đoković, ili neki, ili Carl Lewis, ili Edwin Moses, onda treba da jedeš integralne žitarice, da skraniš biljkama, a biftek je hrana za mesojede, za vukove, za pse, za... Znači, za vas nije. Za čoveka nije. Bilo je jedno pitanje vezano za prezervative, ali želeo bih samo da pitam još, da li je po Bogu u redu koristiti prezervativ? Pa vidi, u Bibliji postoji jedan događaj kada je jedan čovek prosipao svoje seme i Boga je ubio. Ali mora da se pogleda kontekst u kome se to desilo. Biblijska zapovest je da ukoliko neka žena se uda i njen muž pogine, a ona sa njim nema decu, onda postoji jedno pravilo da ona podigne decu svom umrlom mužu sa njegovim bratom. To postoji u Bibliji? Znači, to u Bibliji postoji. To se zove deverski brak. Deverski brak. Deverski brak, tako se to zove. Znači, ta žena, naravno, ona može i da napusti porodicu ako hoće. Znači, ima izbor. Može da ona da napusti porodicu, kaže, ja ću da sudam za nekog drugog. Ali, ukoliko ona hoće da ostane u toj porodici, i ukoliko hoće da podigne dete, odnosno decu svom poginulom mužu, onda podiže mu decu sa njegovim rođenim bratom ili sa nekim njegovim bratom od strica ako nema rođenog brata. I obično se prvom sinu daje ime po nastradalom mužu. Ona naravno ne mora to ako neće. Znači, to nije prisila. I onda je jedna žena koja je bila udovica čiji je muž poginuo, htela da podigne decu svom mužu sa njegovim bratom, odnosno sa deverom. I taj dever se zvao Onan. Onan. I odatle potekla ta reč onanija za masturbaciju. I onda taj Onan je imao odnos sa svojom snajom, koja je htela da rodi decu svom mužu, sa svojim deverom, ali je on prosipao seme, nije hteo da doživi orgazam u njoj i da ona ostane u drugom stanju. I on je prosipao seme. Nije hteo svoj snaj da podigne decu.
I u Bibliji piše da ga je Bog ubio zbog toga. I onda mnogi taj tekst i taj događaj koriste da kažu da ukoliko neko ne koristi seme za reprodukciju, to je greh pred Bogom. Znači, ako supružnici nisu u mogućnosti da imaju decu, mogu da koriste prezervativ. Znači, mogu da koriste bilo koje tehnike koji su zdravi. Ja ne preporučujem spiralu i kontraceptivne pilule i tako dalje. Mislim, mogu da imaju... Znači, ovdje je bio slučaj sa onanom, jer je žena htela da rodi, a ovaj nije hteo da podigne decu svom poginulom bratu. I zato je bio likvidiran, a ne zato što je on prosi po seme, sam po sebi. Znači, zašto ne bi bilo dozvoljeno, znači, idealno je da ljudi, da se rađa što više dece. Kao čuveni, mislim se zove Janoš Nađ, iz sela Perlez kod Zrenjina, on je ženio jednu devojku iz kuće Petrović, i on se zakleo Bogu, zarekao Bogu i on i njegova žena da nikad neće koristiti kontraceptivna sredstva. I ona mu je rodila 17 dece. Stvarno? 17 dece. Bravo. Za manje od 100 godina on ima, taj bračni par, za manje od 100 godina ima više od 100 potomaka. Za manje od 100 godina. Tako da, kako se supružnici dogovore? Što više dece, to je veće bogatstvo. Ali postoje ljudi koji nisu u stanju da imaju... da izdržavaju deci ili nisu u mentalnom stanju ili iz nekih drugih razloga. Danas je teško podizati decu. To je jedna od najtežih stvari u ovakvom satanističkom svetu i tako da nije to lako. Tako da, samo treba gledati kontekst u kome Bog govori. Mislim, to je jedna tema koja bi moglo puno da se priča. Ali eto, u najkraćim crtama, to je to. Znači, mogu da se koriste, možda se koristi prezervativ. Ako nećete da imate decu. Vaše mišljenje o knjizi Čujte Srbi, Archibald Rice. Pa govorio sam o tome više puta. U pitanju je knjiga koja poziva Srbe da se prizovu pameti, pisana između dva svjetska rata. Srbi se nisu prizvali pameti. Desio se strašan masakr za vreme Drugog svjetskog rata i nakon Drugog svjetskog rata od strane nacista, ustaša i komunista. Tako da je Archibald Rice pisao, ali nije imao kome. On pametniji bio od većine Srba. Pa bio pametniji. Ali on je bio dušljen sa Srbijom i sa srpskim narodom i došao je da živi u Srbiju. On je inače iz Nemačke. Pozdrav, operisao sam slepo crevo. Prošlo je 3 mjeseca od operacije i počinje da mi boli stomak sa leve strane, a rana je sa desne. Otišao sam kod hirurga, on je rekao da za sad nema ništa, ali možda će da krene kila. Da li postoji prirodan način lečenja koji će sprečiti početak kile? Pa vidi, prijatelju, prvo, nisi trebao sebe da dovedeš u situaciju da ti se operiše slepo crevo. Znači, slepo crevo je jedan vrlo bitan organ koji se nalazi na prelazu između tankog i debelog creva. Znači, kad jedeš hranu, varenje počinje u ustima, hrana ulazi u želudac, tu se nastavlja varenje, iz želuca hrana ulazi u tanko crevo, gde se završava varenje, i iz tankog creva putem krvotoka se hrana prosleđuje do svih ćelija u telu. Iz tankog creva nesvarena hrana ulazi u debelo crevo. Ali na prelazu između tankog i debelog creva postoji slepo crevo, koje je kao jedan, kao onaj čuvar na rampi što diže rampu, koji proverava, skenira, kao jedna kamera. I kada slepo crevo proceni da je to što nije svareno, što treba da uđe u debelo crevo, da je to otrovno, da je zagađeno, da je opasno za telo, onda on izdaje komandu u mozgu da se to odmah izbaci napolje. I to je ono što se zove dijareja ili proliv. Ako slepo crevo dopusti da to prođe, onda debelo crevo od te nesvarene mase upija tečnost, upija, a ovo ostalo izbacuje napolje kao izmet. E sada, kada čovjek jede smeće, kada jede nezdravu hranu, onda se debelo crevo zapuši. Znači, zapuši se totalno. I onda se inficira tanko crevo. Inficira se. I dođe do upale slepog creva.
Pravilo je kada dođe do upale slepog creva da prestane čovjek da jede i da što pre očisti creva. U nekim slučajima mora da se radi operacije. Tako da ti, prijatelju, moraš da pređeš na biljnu ishranu, da ne zapušavaš dalje svoja creva koja si razvalio nezdravim životom, da se šetaš. Ako postoji početak stvaranja kile, moraš da se šetaš, da radiš vežbe za, znači, trbušnjake, ali sad, pošto si tu sečen, moraš to da radiš oprezno, imaš vežbe na internetu, kakve vežbe možeš da radiš trbušnjake, da ojačaš trbušne mišiće. Kada ojačaš trbušne mišiće, onda ne možeš da se stvori kila. Znači, kila nastaje kada su ti slabi trbušni mišići, kada dižeš preveliki teret i tako dalje. Tako da to može da se spreči. Dragi Saša i Miroljube, a ovo je lepo, pozdravljam vas i pohvaljujem emisiju Iz dana u dan je sve bolja. Hvala, hvala puno. Pitanje je sledeće, da li postoji način da pomognemo bliskim ljudima, često i članovima porodice koji se bave meditacijom? Mnogi to rade misleći da komuniciraju sa Bogom i anđelima, da na taj način postaju duhovni i otporni na zlo, te nisu svesni da tonu sve dublje, ignorišući loše pojave oko sebe. Oni često čitaju i Bibliju, ali je tumače drugačije, navodeći da Bog nigde ne zabranjuje meditaciju i ne navodi to kao nešto loše. Kad god bi ušlo u raspravu o tome, izašla bi poražena apsurdnim izjavama tih osoba. Da li u Bibliji piše da Bog zabranjuje meditaciju? To je drugo pitanje. Ne postoje u Bibliji tekst koji kaže nemojte da meditirate. Piše nemojte da se klanjate drugim bogovima. To piše. Šta je meditacija? Meditacija nije molitva Bogu. Meditacija i hinduizam otvoreno kažu da oni pokušavaju da se skoncentrišu u neku tačku. Da se povežu sa kosmosom. Šta je to nego okultizam? I prizivanje demona. Znači, meditacija nije molitva. Molitva je kad razgovaraš sa Bogom, koje je živo biće, koje ima mesto prebivalište u svemiru. I ti s njim komuniciraš. Meditacija nije komunikacija s nekim. Probaj sa svojim ocem da razgovaraš na takav način, preko meditacije ti ono... Hoćete otac nešto razumeti? Zamisli kad bismo mi svi komunicirali tako preko meditacije. To je bio svet ludaka. To što se ti osjećaš poražen ili poražena, ne znam, žensko, muško? Žensko. Znači, to što se ti osjećaš poražena, piše u Bibliji, ko uči bezbožnika, prima sramotu. Ne možeš ti s budalom da se raspravljaš. Budala se sklanjaš. Pa kako da mu pomogne? Ako možda se pomogne tako što ćeš da živiš moralno i da se moliš Bogu za njega. A da ti s njim ulaziš u raspravi i da ti nešto njemu objasniš. Pa to je kao kad bi došao u kafanu i ti alkoholičarima da pričaš da alkohol šteta. Ispraćaš majmunima da se smeju. Izaći ćeš posramljen. Jer ko uči bezbožnika, prima sramotu. Znači, neko oni rade šta hoće, glede svoja posla, moli se za njih, delozi s njim u rasprave. Živimo na planeti da ljudi žive destruktivno na ovaj, na milion načina. I sad kad bismo mi išli u ljudima, ulicom da pričamo i našim bližnjima da je to destruktivno, razumeš? Sklanjaš se, gledaš svoja posla, moliš se Bogu za te ljude, to je sve što ti možeš da uradiš. A ti nekome da objasniš, kome da objasniš? Kome da objasniš? Postoje neki koji možda se objasni. Evo, pravim moj program, puno ljudi gleda, kaže, promenio im se život na bolje i tako dalje i tako dalje. Tako je zbog njih ovo i radimo. Da... U Srbiji radim u firmi za 500 evra. I još bih mogao da zaradim prilatno oko 300 evra. Znači, oko 100.000 dinara mesečno može da zaradi. A imam ponudu da radim isto kao električar u Nemačkoj za početak 1.300 evra, imam besplatni smeštaj, ne pušim, čisto bi mi ostalo oko 1.000 evra u prvoj godini. Imam 31 godinu, nisam još osnovao porodicu. Razlog odlaska na par godina da skupim pare i steknem još iskustva i otvorim ovde svoj privatni posao. Vaše mišljenje. Vidi, prijatelju, ti ako odeš u Nemačku, velike su šanse da ćeš duhovno da propadneš. Tamo nećeš imati prijatelje, tamo nećeš imati s kim da popiješ piće, tamo nećeš imati slobodno vreme, tamo ćeš da radiš ceo dan, razumeš? Kako beše za uniformu? Imaćeš samo dva odela, radno odelo i pidžamu. Pa dosta uve. Tako da, ti ćeš tamo da zaradiš, možda ćeš da uštediš neke pare.
ali ćeš duhovno da propadneš. Duhovno ćeš da propadneš. Šanse da ostaneš normalan posle 2-3 godine, to moraš da budeš jak, mnogo duhovno jak da bi tamo mogao da ostaneš normalan. Jer si sam. Nemaš s kim. Mislim, postoje retki, retki pojedinci koji su pametni, s kojima možeš nešto da progovoriš i tako dalje, ali gde ćeš njih da nađeš? Gde da ih nađeš? To su retki, retki pojedinci. Evo ovaj naš prijatelj koji živi u inostranstvu, da mu ne spominjem ime, tako smo se dogovorili, koji je pomogao da nabavi, koji nam je kupio ovu kameru. Hvala. On je jedan od retkih, ja ne znam da li ti ima takih pet ljudi, razumeš? Ja ne znam. Ja znam, sad kad bi uzelo da razmišljam u zapadnoj Evropi koliko pametnih ja ljudi znam. Razumeš? S kojima bi mogao da se, to su retki pojedinci. Ja ne znam da li bi mogao na prste dve ruke, razumeš? Znam jednog u Minhenu, u Beču znam možda tri čoveka. Evo sada razmišljam. Ne znam, to je četiri čoveka, ne znam petog čoveka koga bi mogao da se... Koga bi mogao da imaš s njim da sedneš, da popričaš o pametnim stvarima, da imaš društvo. Razumeš? Retki pojedinci. I ti sad odeš tamo sam, nemaš s kim. Razumeš? To nije lako, zbog para. Moj predlog je da smanjiš troškove na minimum, tako što ćeš da živiš normalno, skromno, da ne trošiš pare na gluposti, i da razviješ privatan biznis. Ti se baviš električarskim poslom, možeš da radiš privatno kao električar. Razumeš? I ti kad imaš male troškove, to je poenta. Tebi ne trebaju pare za život, neke velike pare. Razumeš? Ono što ti treba, to je slobodno vreme da možeš da radiš na sebi, da budeš ozbiljan čovjek i da sutra možeš da se oženiš. Jer nijedna devojka ozbiljna neće se udati za tebe ako si ti neozbiljan. Tako da, ima 31 godinu. 31 godinu, muškarac može se ženi kad hoće. Tako da ja nisam za opciju da se ide u inostranstvo. Ja to ne preporučujem. Ako je, ne znam kakva nužda da se ide, ali to je veliki rizik. Ono je Sodom i Gomor na zapadu. To je Sodom i Gomor na zapadu. Užas. Užas, strašno. I ostati tamo normalan, to je jako teško. Jako teško. Evo, ja kažem ti, ja ne znam puno ljudi koji su na zapadu, koji su normalni. Ima on je, gde si Miroljube, on živi ko ceo onaj materialistički demonizovani svet. Ima ih, ali ja ti kažem, znam jako malo ljudi. Sedi kući, ako si pametan, to je i tu pokreni nešto, ako si električar, prijatelj, evo ti da otvoriš i uzmeš garažu da radiš auto električarski posao. Ima posla još, pa sad kako ih nema majstori? Ima posla ko salate, prijatelji. To posla je koliko hoćeš. Ili da radiš, znam, nisi ima posla ako si pametan, ali moraš da imaš i naplatu, ne ti da radiš za gazdu za sitne pare, razumiješ, nego budeš svoj gazda. I onda si na svome, i kad nema, ključ u ekonomiji je da se troškovi svedu na minimum. Problem na zapadu je što su ogromni troškovi života. To što oni pričaju da imaju velike plate, to je sve džabe kad imaju velike troškovi. I to što ti sad imaš platu 500 evra, to preko noći možda nestane. Firma propadne, gazda propadne, nema tih 500 evra. Ostaje ti tih 300 što radiš privatno. Tih 300 privatno ti više vredi nego ovih 500. A kad ne bi radio u firmi, imao bi umesto 300 možda 400, 500. Maksimalno smanji troškove. Nemoj da trošiš pare na gluposti. Se mangupiraš i šta ja znam, ko ja, moj prijatelj što je tu hteo da kupuje u Leskovcu kola, ja ga nagovaram, za lokal ti treba Golf dvojka, prijatelju. Vozi Golfa dvojku po lokalu, šta će ti, treba ti bolje auto ako ćeš dirati za Beograd 4-5 puta mesečno. Ja sam zato kupio Passata 2003. godište. Inače ga ne bi nikad kupio, vozio bi Golfa dvojku. Šta će? Nego kad su počeli ono malo da me zovu češće, sad su prestali da me zovu, ne smeju. Ja ne volim da se mešam, ali ovde osjećam potrebu. Prijatelju, ti imaš 800 evra ovde. To je oko 100.000. Na zapadu, biti u Njemačkoj, biti ostalo 1.000 evra. Ovde zarađuje 800, a tamo bi zarađivo 1.000. E, 200 evra u pitanju. 200 evra gubiš mnogo toga. Imam firmu koja se bavi sličnim poslovima, pa znam. I ima jedan majstor, ovde isto me to pitao pred godinu, dve, sale, šta da radim, imam ponudu, idem u Njemačku, sve plaćeno. Ja mu kažem, sedi, ako si pametan, ako odeš, izgubit ćeš porodicu, izgubit ćeš sve. Ostao je sad, je zauzet 2 meseca unapred. Tako da, ima posla za tebe, ako si dobar majstor, zašto ne bi bio dobar,
tako da sedi, džesi, to ti je moj savjet. Pozdrav za Saleta, najboljeg voditelja. Najbolji voditelj. Na svetu. Molim vas. Čekaj, najbolji voditelj. Jel piše na svetu ili u Srbiji, ne, ja, ili u Leskovcu? Ne, kaže, najbolji voditelj. Nisam ja voditelj. A možda mislio na Leskovac, najbolji voditelj. Ne, ma nisam ni u Leskovcu. Ja sam prijatelju skromni, nema veze, znači, najbolji. Najbolji voditelj. Trudim se, ali dobro. Hvala, hvala u svakom slučaju. I doktora Petrovića, od koga sam naučio mnogo. Imam veliko čelo. Urolo kaže da nije veliki problem i da su profesionalni sportisti koji imaju naporne treninge, da oni to imaju fizički, telom ništa teže. Da li može da ona može da prouzrokuje veće probleme i da dođe do neplodnosti muškarca? Pa, vrlo bi bilo poželjno da, upitao jedna vena na testisu koja otekne, znači, vrlo je bitno da izbjegavaš duga sedenja, vožnju bicikla, da izbjegavaš veliko opterećenje, znači batali, profesionalni sport i jurnjavu, znači šetnja, spavanje na vreme, razumeš, zdrava hrana, adekvatna higijena, trebaš da nosiš donji veš, znači gaće one koje nisu da ti vise onako, nego da su gaće onako uz telo. Najbolje su one bokserice, razumeš, ali koje su uz telo. Razumeš? Znači, ne one krpene gaće da, razumeš, koje samo se okembese ko šorc, bez postave. Znači, to da nosiš, znači, da se tuširaš svaki dan, svaki put kad se oznojiš, ako treba tri puta dnevno, da menjaš donji veš, bar jednom dnevno, kad se oznojiš, obavezno menjaš donji veš. I zdrav život, izbjegavaj dugo sedanje, vožnju bicikla, preopterećivanje sa nekim goveđim sportovima i to će da se povuče. Ako ne budeš to poštovo, onda mogu da budu svakake komplikacije, onda će da te nagovore da ideš na operaciju. Na operacije, što kaže moja babanđa. Zanima me koliko je dana potrebno da se organizam očisti sokovima i kada se pređe na takav sistem, da li se u tom periodu samo uzimaju sokovi ili još nešto? I ako se uzimaju, koliko je štetno piti samo sokove. Da li može doći do malaksalosti i slično. I nakon toga, na kakvu vrstu ishrane treba preći? Čitao sam knjigu Čudo izlečenja i upravo čitam knjigu Zakone zdravlja. Zakoni zdravlja, ali ako ipak doktor može ukratko da mi odgovori. Konzumiranje sokova i biti samo na sokovima se preporučuje kada čovjek je teško bolestan i kad izgubi apetit. Kada je čovjek teško bolestan, onda mu se ne jede. I onda ga teriju, moraš da jedeš, moraš, snaga ulazi na usta. Znači, bilo bi poželjno da se, kada je čovjek teško bolestan. Kada čovjek nije teško bolestan, može da bude na sokovima 5 dana, ako hoće. Nije neophodno. Uzme 50% šagarepa, 30% cekla, 20% jabuka, napravi sok ujutru 2 litre, na svakih sat i po pije po jednu šolju, 2,5 decilitra. Uzme se gutlje, pa se promulja ustilima, pa se proguta, ali nije neophodno. Ako čovjek zdrav, ne mora da se čisti sa sokovima, samo pređe na biljnu ishranu, fizički bude aktivan, treba bi da ima 2-3 stolice dnevno, ako nema 2-3 stolice dnevno, onda bi bilo poželjno da koristi formulu creva 1, koju može sam da napravi, ima recepture u knjizi doktora Šulca, lečenje iz lečih bolesti, ili možda se kupi preko sajta ipmproizvodi.com. Znači, dovoljno je da se koriguju samo navike, šetnja, nije neophodno da se bude na sokovima. Ko hoće, ja znam, doktor Deniviera, on uzme 30 dana bude na sokovima, jedan je bio 40, uzme pa se čisti. Ja to ne radim, mislim, ja to, ako zdravo živiš, nemaš ti da budeš na sokovima. Sokovi su bitni kada čovek izgubi apetit zato što je bolestan, jer onda organizam traži da čovek legne, da odmara, da se energija ne troši na varenje, nego da se troši na rad imunog sistema koji čisti organizam i bori se protiv unutrašnjeg neprijatelja. Tako da možeš da budeš na sokovima, ali nije neophodno. Podesi da ti prija, ako nisi teško bolestan. Znači, dovoljna biljna hrana, evo ti ovaj paket, na osnovu ovog paketa možeš se hraniš, znači, zato što ovo ti je sirova biljna hrana, ovo ti je najbrže, najjednostavnije, energetski najjače, a izuzetno ukusno. To ti je, i organizam će sam da se čisti. Pozdrav za legende.
Da li Miroljub misli da je moguće da Crna Gora u nekom budućem periodu preuzme ulogu zloglasne NDH i po sličnom scenariju krene u obračun sa Srbijom? Naravno da je to moguće i to će da se desi ukoliko Srbi nešto ne preduzmu, i ne samo Srbi, ne žive u Crnoj Gori samo Srbi. U Crnoj Gori žive i Albanci, i Bošnjaci, i ljudi koji se izjašnjavaju, Hrvati koji se izjašnjavaju na razne načine. Nisu u Crnoj Gori i u Srbiji i u drugim delovima ugroženi Srbi, nego su ugroženi svi ljudi kojima je stalo do morala i do moralnih vrednosti. Razumeš? Tako da, u Sarajevu nema Srba, ali su najugroženiji u Sarajevu Bošnjaci, muslimani. Oni su najugroženiji. Na njima se sprovodi teror. Kriminalaca, oni koji promovišu nemoral, prodaju drogu, goveđe škole i tako dalje i tako dalje. U Hrvatskoj takođe ima jako malo Srba, tamo se glavni teror sprovodi nad Hrvatima. Hrvati se masovno iseljavaju iz Hrvatske, u Hrvatskoj se jako teško živi. Tako da, ti kad pogledaš koliko ljudi je ubijeno u NDH, a koliko danas ljudi umire u modernim zemljama od posljedica greha, alkohola, duvana, nezdrave ishrane, abortusa, evo, preki da sam saznao da vodeći uzrok smrti u starom svetu je danas postao abortus. Godišnje, ne znam koliko, 42 miliona ljudi, 42 miliona abortusa se izvrši, otprilike. To su strašne cifre, to su strašne cifre. 22 miliona. Da. Evo, mogu da ti kažem, imam taj podatak ovde u telefonu. A gde je? Da ne pričam kad ste to pomenuli podatke, gde gledate te podatke? Ima na internetu, pratiš vesti, ove, one, tamo, vamo. Na raznim mestima. Evo ga. Da, 42 miliona. U 2019. je 42 miliona abortusa izvršeno. To je vodeći uzrok smrti u savremenom svetu. 42 miliona. 42,4 miliona abortusa. 42 miliona i 400 hiljada abortusa. To je objavila Svetska zdravstvena organizacija. U Americi and four internal temporary abortion there over to the, u Americi 3000 abortusa na dan. Fuje, 3000. 3000 dnevno. 3000 dnevno abortusa u Americi. Tako da ti kad pogledaš koliko ljudi se ubija, ti kad pogledaš koliko imaš abortusa u Hrvatskoj i kad pogledaš koliko je ljudi ubijeno za 4 godine u NDH, ti ćeš vidjeti da od abortusa i od pušenja i od nezdrave ishrane u Hrvatskoj više ljudi umre nego što je umiralo u NDH. Studije pokazuju da kad su radili analizu ljudi, kad su ušli u konc logore da oslobode, došli oslobodioci, bolševici i britanski spasioci, kad su došli u konc logore, kaže, analizirali krvne žile ovih logoraša. Krvne žile su bile potpuno čiste, jer vodeći uzrok u svetu bolesti, smrti je su bolesti srca i krvnih sudova. Evo sad su ih pretekli, abortus je broj jedan. Ali bolesti srca i krvnih sudova, tako da za vreme Drugog svetskog rata, kad nije bilo rafinisanih proizvoda, nije bilo mesa u izobilju i tako dalje i tako dalje, zdravlje naroda je bilo u porastu. Čim je završio se Drugi svetski rat, ljudi su opet imali pristup destrukciji, izobilju i tako dalje. Opet je krenulo da ljudi umiru od najrazličitih bolesti koje su uzrokovane grehom, znači nezdravim načinom života. Miroljube, molim vas da mi razjasnite nedoumicu. U Judinoj poslanici se spominje knjiga proroka Enoha i za njih je prorokao Enoh 7. od Adama,
Kako je on znao šta je prorokovao kad se ta knjiga ne nalazi u starom delu Biblije, a pronađena je u kumranskim spisima? Da li to znači da je posle izbačena? A otkud uopšte ona tu kada Enoh živ premet na devo? Ispada da je pre toga napisao knjigu i dao Noju, jer je znao da će ovaj preživjeti potop, a on dalje preneo Avramu i Avram Mojsiju. Ispada da je to najstarija knjiga ikada pisana koja je preživjela potop. U Bibliji se spominje u jednom tekstu knjiga Enohova, ali mi ne znamo ko je tu knjigu pisao i kad je pisao i kako je nastala. Ovo što danas na internetu cirkuliše kao knjiga Enohova, to nije knjiga Enohova, to je falsifikat. Spominje se knjiga Enohova, ona nije ušla u Bibliju jer je Bog tako odlučio. Šta je u toj knjizi pisalo? Pisale su neke poruke, kako je, mi ne znamo. Tako da, sva ta priča o knjizi Enohovoj su čiste špekulacije i time mi ne treba se bavimo. Znači, nije ona nigde izbačena, Bog je sklapao Bibliju, koristio ljude u tome i sve knjige koje su trebale da uđu u Bibliju, one su sačuvane. Tako da, ta priča o knjizi Enohovoj je izmišljena da bi se kompromitovala Biblija, da bi se reklo kako je ta knjiga izbačena iz Biblije, kako Biblija nije sačuvana i tako dalje i tako dalje. Znači, ta knjiga Enohova koja cirkuliše na internetu, to nije knjiga Enohova, to je falsifikat. Kako je izgledala knjiga Enohova, mi ne znamo. Kad je nastala, koji je pisao, da li je nastala, znači, ne znamo. Zove se knjiga Enohova, moguće da je oralno, znači verbalno prenošeno s koleno koleno, ne verujem da je pisana pre potopa, pa da je Noja nju držao u Nojove barci, to čisto sumnjam. Tako da ne treba se bavimo knjigom Enohovom, jer ona ne postoji, nemamo je, treba se bavimo Biblijom i to je kraj priče. Jovan je u Evanđelju napisao da Boga Oca niko nikad nije video. Da li ga anđeli vide i da li ćemo mi na kraju istorije koji budemo spaseni videti? Ja mislim, a ne, nema ja mislim, da li ćemo ga videti? To što misliš, prijatelju, to je tvoje. Boga Oca nećemo videti, nema potrebe da ga vidimo, tu Isus Hristos. On i Otac su jedno, tako da nema potrebe da vidimo mi Boga Oca, vidimo, kad vidimo Isusa Hrista, to je kao da vidimo Boga Oca. Kraj priče. Miroljubovo mišljenje o Zoranu Kesiću. Pa to je onaj cirkuzant sa što ismejava, pljuje ljude koji vodi državu i sve patriote, znači problematičan lik, ne preporučujem da se gledaju njegove emisije. Nemam lepo mišljenje o njegu, treba se molimo Bogu za njega da ga oslobodi od demona. Znači ne preporučujete? Ne preporučujem njegove emisije, ni emisije Ivana Ivanovića, ni Olje Bećković. Znači nemojte to da gledate, to je moj savjet. Poštovani, imam prijateljicu koja ima nistagmus, titranje oka i slepilo za boje. Išla je na razne očne klinike, ali sve što su joj rekli je da to ne može da se ispravi jer je genetski. Pitala sam je da li su joj možda preporučili neke vežbe za oči, rekla je da nisu. Da li postoji ikakav način da se bar jedan od ova dva problema reše, jer joj predstavlja veliki problem u svakodnevnom životu. Ne može da hoda prebrzo, ne može da vozi, ne može da fokusira pogled i tako dalje. Unapred hvala i srdačan pozdrav. Pa oko je jedan organ koji u sebi ima veliki splet nerava. Tako da problem koji postoji je uzrokovan problemom sa nervima najčešće. Problem možda se reši, ja smatram, kad lekari ne mogu da reše neki problem, oni kažu genetski. Ja smatram da problem možda se reši, čovjek može da ima neku genetiku slabu koju je nasledio, ali mislim da kada bi žena korigovala navike, kada bi korigovala ishranu, kada bi bila na biljnoj ishrani, kada bi izbacila kafu, kada bi koristila namirnice koje su bogate vitaminima B kompleksa koji rade na, koji vrlo pomažu u oporavku nerava, da bi problem mogao da se reši. Kada bi se radile vežbe, kada bi se radila masaža slepočnice i glave, znači tu oko očiju, postoji jedne kapi prema recepturi doktora Johna Christophera i doktora Richarda Schulza koje se ukapavaju u oko. Tako da to bi trebalo sve jedno da koristi i mislim da bi videla rezultate vrlo brzo. Za dve nedelje bi videla rezultate, može da radi vežbe za oči. Postoji na internetu video koji smo preveli
lečenje vida na prirodan način, dr. Meir Schneider. Postoji na sajtu zakonizaja.com knjige Unapredite vid, Odbacite naočare, od doktorke Lauren Day, se koriguju navike, se koristi ta tinktura za oči, možda se napravi prema recepturi u knjizi doktora Šulca, lečenje neizlečivih bolesti, knjiga ima na sajtu zakonizdravlja.com, a može ta, te kapi da se kupe preko sajta ipmproizvodi.com. Da li je Sotona zbačen sa neba i ako jeste, gde se tačno nalazi? U Bibliji se spominju tri neba. Kaže se da je Bog stvorio dva neba, jer tekst u početku stvori Bog nebo i zemlju, tu dosadno piše u početku stvori bogovi dva neba i zemlju, tako doslovno piše. Kaže se za nebo šamajim, šamajim znači dual, dva neba. Znači, postoji ovo atmosfersko nebo, ta atmosfera u kojoj mi možemo da živimo, da nema atmosfere, ne bi bilo života na zemlji. Postoji zvezdano nebo, znači kosmos, i postoji takozvano treće nebo, o kome govori apostol Pavle, gde se nalazi Boži predstav. Znači, Sotona je zbačen sa tog trećeg neba, gde je nekada imao pristup Božem prestolu, on je zbačen s tog neba i nema pristup više Bogu. Kako se to kaže u Bibliji, Bog je okrenuo svoje lice od njega. Tako da je Sotona zbačen sa tog trećeg neba. On je još uvijek prisutan na prvom nebu i drugom, ali dolazi trenutak, kako piše u knjizi Otkrivenja u 12. poglavlju, kada će biti zbačen sa tog drugog neba i bit će ograničen samo na planetu Zemlju. To će biti najteži period u ljudskoj istoriji. Tako da, Sotona je spačen sa trećeg neba, nema više pristup Bogu, tako piše u Bibliji. Na koji način će se Sotona pojaviti kao Isus i kako će te nevolje opisane u Otkrivenju videti ljudi van Jerusalima, to jest ljudi koji žive po drugim delovima sveta? Pa Sotona možda se pojavljuje na raznim delovima planete Zemlje, na razne načine, mogu da se pojavljuju njegovi anđeli, kojih ima puno, tako da, a to kad se Sotona bude pojavljivo negde, ti danas imaš direktan prenos da ceo svet to gleda, kao kad imaš finale Lige šampiona, gleda ceo svet, svetsko prvenstvo u futbolu gleda ceo svet, tako i kada Sotona bude pravio egzibicije, znači, to će gledati ceo svet preko medija, preko sistema masovnog informisanja, ali kad Bog bude prežio, i to će se prenosi po celom svetu. Kako će se prenosi? Pa evo ti kad je bio tamo udar na one kule bliznakinje u Americi, ceo svet je to gledao. A, vi tako mislite, odmah ima... Znači, kad Bog zvizne tamo neki zemljotres ili napravi neko razvaljivanje, to ceo svet u sekundi objavi. Razumeš? Znači, to će... Evo, ja sam pozvao sve koji me prate da se mole za novinare i urednike Blica, jer su demonizovani. Da se prizovu pameti. Međutim, oni ako se ne prizovu pameti, možda se desi da prođe anđeo gospodnji da ih sve pobije. Kao što je pobio prvenci u Egiptu. I to kad bi se desilo, to bi ceo svet poginuli svi urednici i novinari Blica. Ja mislim da to ne može se desiti. Ja ne bi volao to da se desi. Ja se zato pozvao sam sve ljude da se mole Bogu i za te novinare koje pljuju po meni, i za urednike. Meni je žao njih. A oni kažu, ja sam im pretio i vređao i tako dalje. Da, to su rekli, ja sam pretio. Ja kažem, molite se za njih, jer oni su u problemu. Oni su u problemu. Novinari Blica i drugih satanskih medija su u velikom problemu. I ovi koji rade u Blicu, ako su pametni, trebali bi da napuste i Blici i ovi koji rade na B92, to su opasna mesta. Tu može svašta da im se desi. Znači, tako da, kad se dese tako neki događaj, kad Bog interveniše, to ceo svet, razumeš, sazna u sekundi, to svi mediji objave. Treće pitanje ovog gledalca, da li je Noje u barku uveo dinosaurus? Nije uveo dinosaurus, zato što su dinosaurusi gmizavci koji mogu da žive u vodi. U barku su ušli samo organizmi koji ne mogu da prežive u vodi, znači kopneni organizmi i ptice.
Znači, gmizavci nisu uvođeni u barku. Radio sam spermogram i imam smanjeni broj. Imam 40 godina i pre 15 godina sam dobio dete. Dobra mi je potencija i nemam nikakvih virusa ni bakterija. Rekli su mi da je moguće prirodnim putem da oplodim ženu, ali da to može ići malo teže. Šta da radim? Pa smanjen spermogram imaju ljudi koji nezdravo žive. Znači, ako pušiš duvan, jedeš meso. Evo u ovoj knjizi, u onom videu koji sam postavio, u onoj mojoj video kolumni, šta jedu najjači ljudi, imaš tamo video, mislim se zove Game Changers, oni koji menjaju igru, koji menjaju pravila, imaš studiju trojice profesionalnih sportista koji su se hranili biljkama i koji su se hranili mesom. I tačno se vidi kako im je spermogram slabiji kad jedu meso. To se odmah vidi. Znači, mora da se koriguju navike, mora da se ide na vreme da se spava, mora zdravo se živi, da se izbace rafinisani proizvodi, kafa, alkohol i tako dalje. Ono što takođe može da bude problem sa spermogramom i uopšte sa reproduktivnim organima jeste uklještenje nerava u kičmi. Znači, postoje ljudi koji imaju problem sa reproduktivnim organima, i muškarci i žene, zato što imaju uklještenje nerava u donjem delu kičme. Znači, ja najtoplije preporučujem da se postoji neki dobar kiropraktičar. U Srbiji dva najbolja kiropraktičara su Goran Obradović iz Trstenika, telefon 062-759-725 i Miroslav Mihajlović iz Šapca, 069-3759-200. Možda ima neki bolji od njih, ali ja ne znam. Znači, da se ode na pregled, pregled kičme, da se uradi terapija, ako ima neko uklještenje, zdrav život, prelazak na biljnu ishranu, na integralne žitarice, evo ga, pak i zdrave hrane, na taj način da se hraniš i vidjet ćeš kako će spermogram da bude bolji. Možeš da koristiš i tinkture, odnosno lekovite biljke, kao što su muška formula za muške hormone i formula muška plus, koja je specifično dizajnirana za reproduktivne organe. Možeš da ih sam napraviš, imaš u knjizi doktora Šulca Lečenje neizlečivih bolesti, besplatno na sajtu zakonizdraja.com, a možeš i da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com. Šta Miroljub misli o aparatima, ionizatorima vazduha i o deficitu negativnih iona u vazduhu u gradovima i koliko je pogubno to za naše zdravlje? Nisam koristio te ionizatore, neki ljudi koji su to koristili mi kažu da to dobro funkcioniše, ne znam, ne mogu da tvrdim jer nisam isprobao. Najbolji način jeste da se čovjek preseli na selo, da živi na čistom vazduhu. To je najbolja opcija za sve, ovako kad si u smrdljivom gradu. Pogotovo što sad se vodi kampanja kako su zagađeni gradovi. Padne magla, oni jao, zagađenje, razumeš? Beograd najzagađeniji grad na svetu. Kako može Beograd da bude najzagađeniji kad Beograd praktično nema industriju? A Los Angeles, tamo i ovi veliki gradovi na zapadu, oni nisu najzagađeniji nego Beograd. Beograd iz Skoplje. Gde nađeš se Beograd iz Skoplje? Tako da, to su lovačke priče, ali oni s ljudima mogu da manipulišu kako hoće, da lažu, da izmišljaju, da... Razumeš? Dobar dan, Saše. I da li bi mogao da pitaš Miroljub da nešto kaže o sekulara i sekularci? Da li imaju znamenito poreklo i da li su bili znameniti junaci? Ja sam iz Makedonije, a ne znam puno o njih. O šekularcima misli. U šekularci su čuveno pleme iz Vasojevića. Organizuju svake godine za Ilin dan. Znači, to je početak avgusta. Veliki sabor u Vasojevićima. Ako si od te familije, onda si dobra familija. Dođi da se družiš sa svojim bratstvenicima. Imaš na internet kad je to, znači nekad bude u jednom mestu, nekad u drugom. Koliko mi je poznato, ja sam bio jednom na saboru Vaševića na Ilindan, tako da dođi da se družiš sa braćom šekularcima. To je to. Iako su šekularci, oni su, čini mi se, odvojeno bratstvo, ali mislim da su u okviru Vasevića, koliko mi je poznato. Ali su šekularci odvojeno pleme, šekularci. Odmah uz Vasevića. Pozdrav, pitanje za Miroljuba. Ako hoće žena da abortira, a muž ili dečko ne dozvoljava, šta raditi sa takvom ženom u
teokratiji ili može obrnuto, recimo? Pa nemoj ti da se baviš, prijatelju, šta bi bilo u teokratiji, znači, treba da muškarac nema posla sa ženama koje hoće da abortiraju, i kraj priče, a ne sada se mi baviš, šta bi bilo kad bi, ako ovo, ako ono, u teokratiji nema abortusa, osim ako nije ugrožen život žene i deteta, znači, tako da, nemoj da se baviš ti time ako žena hoće, ako žena, u demokratiji je sve dozvoljeno, luda kuća, tako da nema se družiš sa ženama koje neće da budu majke, supruge, koje nisu teološki pismene. To je to. Pozdrav od vanzemaljca koji još uvek traži državu u kojoj bi želeo da živi. U 122. seriji ste se vi obratili meni. Hvala. Željeni odgovor nije bio u potpunosti, ja ću dalje da nastavim sa mojom biljnom hranom. I tragaću dalje za željni rezultat. Uz Božju pomoć, naravno, imam vremena do smrti, pa da zdravo odem na suđenje. Živim i radim ovde okolinu Beča. Otvorio sam neki klub koji je trenutno najs. Kako pomoći sam sebi? Ako hoćeš da mi budeš prijatelj, uči da sebi pomogneš. Nešto u tom fazonu. Izvinite, na moj srpski radim na tome. Živi u Beču, živi skromno i pošteno. Uf, mnogo prijatelju zamršeno. Ajde da lepše pročitam kući, pa ću sledećoj emisiji da postavim tvoje pitanje. Nemam sad vremena, zanimljivo je. Miroljub je nedavno, komentarišući uvođenje neradne nedelje u Crnoj Gori i trgovinama, kazao i za toga stoji Vatikan. Ali zar u Bibliji ne piše da ljudi 6 dana rade, a 7. odmaraju? Znači, nije kako vi kažete. Tako je, prijatelju, dobro si pročitao u Bibliji. 6 dana radi, 7. se odmori. Samo što ti ne znaš biblijski kalendar, ne znaš kad po Bibliji pada 7. dan. 7. dan po Bibliji je dan kada ne rade Jevreji. Od petka uveče od zalaska sunca do subote uveče do zalaska sunca. To je... Tako oni ne rade. Tako znači, ne petak uveče, staje se. Subota. Ti kad u subotu izađeš na ulice u Izraelu, to je ko kod nas 1. januar. Nema žive duše na ulici. Rade samo benzinske pumpe. A pa šta radi, kući se, ne izlaze da se šetaju? Idu, pa neki izađu da se šetaju, neki idu u sinagoge, neki odu negde na izlet. A to svake nedelje? Svake nedelje. Tako da oni imaju slavu, to je ono što ja pričam. Jevreji imaju slavu jednom sedmično, mi imamo jednom godišnji. Oni svake sedmice imaju slavu. I onda kad dođe petak veče, kad počinje 7. dan po Bibliji, šabat na hebrejskom, znači to je biblijska nedelja. Postoji biblijska nedelja i postoji ova nedelja koju je uvela katolička crkva, koja potiče iz paganstva. Jer ova današnja nedelja je dan Boga sunca, Sunday, ili nemački Sonntag. A biblijska nedelja, šabat, od glagola lišbot, što znači ne raditi, počinje u petak veče i traje do subote veče. Jevreji imaju slavu svake sedmice. Kad dođe petak, petak im je skraćen radno vreme, oni u petak spreme hranu, i pre nego što će da zađe sunce, on je obuku najlepša odela za početak šabata, za početak nedelje. I onda se skupi familija, najbolja hrana, obuku najlepša odela. Kao mi, znaš kako ljudi kad dođe Nova godina. Oni za Novu godinu spreme hranu, okupaju se, doteraju, obuku lepo odelo i pred televizor. Razumeš? I čekaju Novu godinu. Eto, Jevreji rade nešto slično. Postoji neki retki hrišćani koji isto tako ne rade na šabat, na tu biblijsku nedelju. Znači, Jevreji obuku najbolja odela, spreme najbolja jela. Najbolja jela? Najbolja jela za praznik, slava. Razumeš? A kako se hrane oni? Da li oni poste? Pa, jedu oni imaju... Oni imaju, jedu nekad, jedu, imaju na trpezi meso, ima i bez mesa. Znači, ko hoće da jede, ima mesni obroki, ali nema svinja kod njih na stolu. Da li piju alkohol? Znači, rabini su dozvolili da se pije alkohol, tako da piju alkohol, ali umereno. Malo. U malim količinama. Samo što, na primjer, ti u Izraelu imaš da kupiš i sok od grožđa, to se zove tiraš. Tako da imaš alkoholno vino i bezalkoholno vino. Piše na etiketi bli alkohol, bez alkohola. I to je piće vrh. I onda ja kad odam u Izrael, mislim, košta mi je 19 šekila. To je negde oko 4 evra. Stvari, 5 evra. Onda kupimo tu flašu i stavimo u frižider da se oladi.
znaš kakav sok. Koliko to košta? 19 šekela, 5 evra, 600 dinara. Flaša litar? Flaša litar. To nije jeftino? Pa, nije. Ali dobro, zadovoljstvo se plaća. Pa, ako hoćeš, ako neću, ti uzmi sam pa cedi po... Cedi grožđe pa drži u zamrzivaču, tako da... Znači svake nedelje oni uživaju? Oni svaki vikend, svaki petak večer imaju slavu. Uspomena na stvaranje, kad je Bog stvorio za 6 dana, zato u Bibliji piše, sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi, a 7. dana se odmaraj, jer sam ja za 6 dana stvorio, jer je Gospod za 6 dana stvorio nebo, zemlju, mora i sve što je u njima, a 7. dana je prestao da radi. Nije 7. dana odmorio Bog, nego je prestao da radi, tako piše. Nema šta Bog da se odmara. Nego je prestao da radi. I kaže, sećaj se. I oni se sećaju da je Bog stvorio svet, to je vrlo bitno, i svakog petka veče oni odmaraju, a Rimska crkva je uvela u hrišćanstvo dan Boga sunca za obožavanje. To je ova nedelja kad ljudi ne rade. U stvari, to je dan Boga sunca. Sunday ili Sonntag. I ljudi su prihvatili katolički kalendar, jer ovaj kalendar koji koristi ceo svet, to je takozvani gregorijanski kalendar po papi Gregoriju, koji je napravio taj kalendar. Ljudi ne koriste biblijski kalendar. U Izraelu se koriste biblijski kalendar, ali ne u potpunosti, ali skoro 99%. Tako da ima, na primjer, u izraelskim novinama imaš datum ovaj po gregorijanskom papskom kalendaru i imaš prema biblijskom kalendaru. Tako da, dobro si ti, prijatelju, zaključio, ali nije to dan koji je po Bibliji određen. Dan koji je po Bibliji određen, to je dan kad ne rade Jevreji, možeš ti da ne radiš u to vreme. Tako da, svako da radi po svoje savesti. Dragi prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Petroviću, pošaljite mi na dole navedeni email. Samo vas molim da pitanja budu normalna, a ne... Budu vaši komentari na nešto što se desilo ili... Nego razumno, naprimjer, ako vas nešto interesuje, kao što, evo, malo pre je bilo gledalcu, interesuje ga nešto iz Biblije, pa to, a ne, kako miroljub ovo i onda da date vaš komentar, takve pitanja nećemo da, jer nisu dobro. Za nas, za ovu emisiju nisu dobro. Svako ima pravo na svoje mišljenje, tako je i neka kaže, ali to može da kaže kod kuće. Ovde neću da čitam, ja sam se u početku iz poštovanja prema vama, iz moje dobrote sam čitao, da ne ispadnem neki baksuz, da neću da čitam. Ali, kada sam pregledao komentare na emisiju Miroljub i Biba Struja, od tada više ne. Samo da znate, da vas obaveštavam, da čitam jedino i isključivo normalna pitanja. Znači, ovo prepucavanje... Sto ovako to ostavite za vas, ja to neću. Izvinjavam se drugim gledalcima, jer nisam njihova pitanja pročitao zbog ovih ovakvih zlonamernih. Stvarno izvinite, u buduće samo kvalitetna pitanja, konkretna i dobronamerna. Molim vas da razumete, znam da vam se ovo neće sviđati, ali ja sam doneo odluku i to je to. Nema cile mile. Nema cile mile, neću više, stvarno sam razočaran. Ali dobro, nema veze, to je moje, vaše je vaše, tako da hvala svima koji prate i hvala ovima, ma hvala svima koji prate i koji gledaju i koji šalju pitanja, dobro namerna, sve vas pozdravljam, do sledećeg viđenja.